Šta pijete kad je vruće? Vodu uglavnom. Trudimo se da je neraslađeno, pošto nije dobro za jetru. Čajevi raslađeni na sobnoj temperaturi, tipa hibiskus i ostalo. To je to. Šta pijem? Običnu vodu. Ništa drugo. I ne sam ništa drugo ni da jedem, ni da pijem zbog moje bolesti. Bubrega nemam 17 godina. Znači, ništa. Pa iskreno rečeno, ja isključivo pijem vodu i jedem lubenicu. Tako da su to dva elementa, kad god mi je malo ovako, sad ima ove lubenice koje su ovako, kako bi rekla, zdrave, sadrže, ne sadrže baš mnogo ni šećera, ali rasklade, kad se malo rasklade, budu ukusne i to mi je dovoljno da se raskladim. A ako mislite u kući, onda je tu malo pomoć ventilatora i otvorenog prozora i tako to. Popijem vodu, običnu vodu, rosu ili bilo koju drugu, samo da bude prirodno, pa ne možeš ništa drugo. Ako pije sok, neki više se znojiš, piješ kiselu vodu, više se znojiš. Znači, samo vodu i to ne po, samo po jedna, dva guta. Pijem hladno, Coca-Cola i to. To vas osvežava? Da.